Urednika sajta Savremena Kina, gospodina Vladimira Milića iz Kine. Sekund dva, gospodine Mariću, opet knjiga spala na dva slova. Razgovaramo vi i ja. Čekaj, nije valjda da s Kinom imamo nekih tehničkih problema. Je moguće. Pa tamo u Kini to je sve 5G tehnologija. Pa tako sam i ja mislila, evo ga. Samo pucneš prstima i on se pojava. Neka čarobna reč ove internet veze otvara. Dobro jutro, gospodine Miliću. Pošto je Kina tehnološki vladajuća u svetu, mi smo puknuli prstom i ti se pojavio. Čekaj, dovoljno da pritisneš na telefon, na kompjuter i onda se pojavi. Eto, kažu da je svaka napredna tehnologija nerazdvojiva od magije, tako da, eto, to se nama dešava sada. E sad, kakvo je raspoloženje u Kini? Kina postaje izašla na veliku svetsku scenu. Posle preuzimanja novog mandata Si Đinping je posetio Moskvu, izneo je mirovni sporazum, pomirio Iran i Saudijsku Arabiju, dva ljuta neprijatelja koji su određivali nestabilnost na Bliskom i Srednjem istoku. Pojavile su se ideje o Petro-Juanu, zemlje Briksa dižu glavu, jer se stvara jedan potpuno novi svet pred našim očima. Kina svakako pokušava da stvori jedan novi poredak koji neće zavisiti od Sjedinjenih američkih država i koji će njoj dati više prostora da se ona razvija kako misli da treba. I sa te note ove nedelje je lansirana nova diplomatska inicijativa Kine koja se naziva Globalna civilizacijska inicijativa o, dakle, dijalogu između civilizacija, dakle, da bi se uspostavila, možemo kažemo, bolja komunikacija ili bolje razumevanje između zemalja, jer Kina misli da ona nije dobro dovoljno shvaćena u svetu, da njeni ciljevi nisu dobro shvaćeni ili su shvaćeni na pogrešan način i da onda nizom diplomatskih inicijativa ona pokušava da uspostavi dijalog sa ostalim zemljama i da pokušava da približi, da kažemo, svoje ciljeve i negde da se usaglase njihovi ciljevi. E sada, vidjet ćemo... Kina pokušava da ne žrtvuje svoj položaj druge ekonomije sveta. Ona je i veliko tržište i veliki broj proizvodnih kapaciteta iz Amerike, iz Nemačke, iz svih zemalja premešteni u Kinu. Kina izvozi na američko tržište, evropsko tržište, povezana je i uprkos ovim sukobima Kina nije izgubila ništa. Ne vodi ona avanturičku politiku bez obzira što podržava Rusiju u ratu u Ukrajini. U pravu ste, ekonomski rast ostaje glavni prioritet kineskog rukovodstva, pored uspostavljanja nezavisne spoljne politike, čak i podršku koju ste pomenuli kada je Rusija u pitanju, ona, možemo da kažemo da je jako tiha, nije zvanična, rekli su da neće da pomažu oružano, nisu bili oduševljeni, naravno niko nije ratom u ovim što je uradila Rusija, ali nisu je osudili, tako da sa te strane se možda računa da su na ruskoj strani, ali ne žele oni da ruše odnose sa Evropskom unijom, sa ostatkom Evrope ili sa drugim zemljama zbog toga što Rusija radi, a opet nastoje da sačuvaju neki odnos ili u svoju korist koja ide sa Rusijom, tako da pokušavaju na svim poljima da razvijaju ekonomsku saradnju, gde je moguće i diplomatsku, ali dakle, sve je negde usmereno na ekonomski rast, na ekonomski razvitak zemlje. Kina je danas veoma razvijena, ali i dalje ima velikog prostora da se ona razvija i dalje su joj potrebna svetska tržišta, tako da to je neki prioritet. U svakom slučaju biće i tekako interesantno gledati sljedeće poteze američke administracije nakon ove kineske diplomatske ofanzive na Bliskom istoku. Da li će Sjedinjene države ostaviti Izrael u kineskoj zoni uticaja? Pitanje je da li je Amerika prespremna da napusti Poljsku, Baltičke države i Nemačku nego što bi ostavila Izrael u kineskoj geopolitičkoj zoni i samim tim se postavlja potpuno opravdano pitanje da li Peking može da reši brojne bliskoistočne probleme i žarišta koja traju već decenijama. Govorili ste da i Iran i Saudijska Arabija imaju potpuno različite ciljeve u regionu i da se ovaj dogovor nekako i poklopio sa brojnim protestima koje od jeseni besne u velikim iranskim gradovima i Rijadu i Teheranu i u klinču su i Sirija i Irak i Liban i Jermenija. Da, situacija na Bliskom istoku je veoma komplikovana, traje jako dugo, tako da Kina možda može da pokuša nešto da uradi. Čak je bilo posle ovog dogovora Irana i Saudijske Arabije nekih naznaka da mogu da pokušaju šta se dešava, da mogu da pokušaju da reši situaciju između Izraela i Palestine. Vrlo upitno, ako mogu, svakako biće na dobit celog sveta, ali je zaista pitanje, Izrael ima jako duboke odnose sa Sjedinjenim američkim državama, dakle neće on izaći iz američke sfere uticaja. Također, centralna i istočna Evropa koju ste spominjali, ona je deo NATO-a, deo Evropske unije. Dakle, Kina može tamo da ima neki određeni uticaj, ali glavni uticaj će tu i dalje ostati uticaj Sjedinjenih američkih država. Niti Kina pokušava aktivno da zameni Sjedinjene američke države u tom regionu, jer ona bezbednostno ne može da vrši uticaj tu. Ali, opet da se vratimo na onu ekonomsku saradnju, to je neki prioritet i sve mere koje povlači, dakle, idu u tom smeru produbljivanja ekonomske saradnje. Ali evo, kakvog su mišljenja i zalivske monarhije koje su od samog svog osnivanja u stvari američke zavisnice i samim tim u istom geopolitičkom bloku sa Izraelom, s kim je u poslednje, evo reklo bi se, već 3 godine došlo do potpune normalizacije kako političkih, tako i saradnje koje se ogleda u ekonomskoj, vojnoj i tehnološkoj industriji? A je moguće da se Izrael priključi ovom sporazumu Irana i Saudijske Arabije? I izraelske firme se uveliko otvaraju i u Zalivu i u Saudijskoj Arabiji, a kapital iz tih država se svakako vrti u Izraelu. Ja ne poznajem toliko dobro situaciju na Bliskom istoku, ali mislim da Izrael neće gledati dugoročno blagonaklono na saradnju Irana i Saudijske Arabije, zato što verovatno smatraju da to ide protiv njihovih interesa. Ali vidjet ćemo kuda će da se kreće. Kina ima rastući udeo u tom regionu, najviše ekonomski, ali ona nema zaista duboke odnose sa drugim državama u regionu, osim sa Iranom, koji bi joj dali neki veći uticaj nego što sada ima. E sad, da li su stručnjaci izračunali koliko je kineska privreda napredovala tokom rata u Ukrajini? Govori se da su profiteri iz tog rata zapravo samo Amerika i Kina. Upitno je ko profitira iz ovog rata. Kina ne gleda na ovaj rat kao neko mesto gde ona profitira. Ona jeste dobila možda energente po nižoj ceni nego što bi to inače bilo, pošto Rusija je morala da se okrene drugim državama od evropskih, ali moramo da računamo tu da je izgubila saradnju sa Ukrajinom i ta saradnja je bila veoma značajna kako ekonomski, tako i vojno. To je potpuno stopirano. Tako da nije u interesu Kine. Ovaj sukob u interesu Kine bi bilo kada bi oni našli rešenje i kad bi se situacija normalizovala ili normalizovala koliko je to moguće u ovoj situaciji, tako da Kina nema neki interes da se ovaj sukob produžava, da bi ona nešto više profitirala, tako da ne gledaju oni na to tako. Ali evo, može ruski gaz da se kupi preko Kine. Rusija je prisiljena da za 1/3 vrednosti prodaje Kinezima gaz, naftu, da Kinezi kao vešti trgovci preprodaju to na svetskom tržištu i da može da se kupi ne samo preko Kine, nego i preko Saudijske Arabije. Saudici radije prodaju rusku naftu nego što vade svoju naftu, svoju čuvaju za crne dane. Da, moguće, ima takvih špekulacija da to rade sve države od Kine, Indije i drugih, tako da je Indija, ne znam, postala jedan od većih izvoznika, čini mi se, gasa ili nafte, iako praktično nemaju proizvodnju. Tako da upitno je kojim kanalima to dolazi, ali opet to je nešto što je Rusija sama sebi učinila Dakle, sve ovo može da se gleda kao jedna dobit tih zemalja o kojima pričamo, ali sve je to kratkoročno, dugoročno bi svi oni bili na većem dobitku da je situacija normalna i da mogu da razvijaju punu ekonomsku saradnju, a ne dakle, da se ograničavaju na ove resurse. Svakako, hvala vam, gospodine Miliću, na ovom uključenju. Vidjet ćemo da li normalizacija može da spusti tenzije koje postoje u regionu ili ih potpuno može možda i neutralisati, s obzirom na to da Iran još uvek nije odustao od nuklearnog programa koji je sporan kako za Izrael, tako i za Sjedinjene države, ali bogami i za arapske monarhije u regionu.